U industrijskoj zoni u Šeovcu kao da se sve ponavlja od pre nekoliko godina, ali sada je prema rečima onih koje smo sreli, voda mnogo veća i više je poplavljena. Ne može se ići kolima, samo pešice, kao što to čine i radnici iz fabrika koje se nalaze u ovoj zoni. Ništa, nivo raste sve gore i gore. Bilo je malo predno pola metra, sad ima jedno sigurno metar, metar i 20. Odakle dolazi, ne znamo. Kažu da je probila gore neku reku, ne znam ja, neki nasip. To je to. Čekamo da spadne. Koliko je preduzeća? Svi su pod vodom. I domaćinstvo i preduzeće. Sugrađane koje smo susreli izuvali su se kako bi bose stigle do rođaka da im pomognu jer im je kuća poplavljena. Tu mi je sestra rođena da joj pomognem stoku izbaviti. Sve je poplavila. A ćerka je umrla, nema, deca imaju dvoje. Dobro, a i kuću i sve, jel? I kuću i štalu i sve stoku. I sad idete bosi preko ove bare, jel? Moramo da je pomognemo, ko će da je pomogne? Ko da je pomogne? Žrtva današnjih poplava je ponovo i preduzeće Radijator Inženjering, čiji su pogoni poplavljeni i u Šeovcu i u Adranima, gde su sve mašine pod vodom.